a vreme je za scenu Dan uživo u galeriji Kluba kulture Artium u Kragujevcu. U toku je izložba Slika skrovište slikara i skulptora Saše Montija. Na izložbi je predstavljeno 12 slika različitih formata koji su rađeni u tehnici ulje na platnu, kao i 10 skulptura izrađenih od drveta, gline i akrilne boje. Tim povodom gost dana uživo je umetnik Saša Montiljo. Dobar dan i hvala vam što ste naš gost. Ono što se kroz vaše radove, evo sad i gledaoci imaju priliku da vide kako je zapravo izgleda izložba Skrovište, vidi se uticaj slovenske mitologije, religije, fantastika i simbolizam. Da li to znači da je to uvek vaša glavna inspiracija koju... Ja inače kad slikam unapred ne znam šta ću da slikam, ne znam unapred da li će to biti povezano sa tim temama koje ste naveli. Uglavnom, to je neka vrsta slikarstva podsvesti koja tek kada se slika naslika i čak kad prođe još dosta vremena, ja sam počinjem da razumem šta sam naslikao, jel da, šta sam to izvukao iz tog polja podsvesti koje je mnogo bogatije od polja svesti, jel tako? I uglavnom, to jesu teme koje su negde utkane u ljudsku svest od davnina, jel da? Koje su povezane sa prirodom, koje imaju simbole, pa tako reći, nekakvog božanstva i svega. Uglavnom, to je jedno traženje i upoznavanje. Ja sebe kroz to upoznajem, a tako i približavam ljudima da mogu da možda isto to pronađu u sebi. Da li to znači da neko od nas kada posmatra sada ovu sliku, da recimo može da vidi nešto sasvim drugo osim sove na drve, toko se radi o tom nečem nesvesno? Apsolutno, tumačenja ima raznih, ali emocija je uvek jedna. Bar je meni cilj da posmatrač oseti baš ono upravo što isto u sebi poseduje, ali ne bi umeo da predstavi, ne bi umeo da iskaže. U stvari, mene je cilj upravo to nešto neizrecivo naslikati i likovna umetnost po meni mora da, ako je kvalitetna, da prikazuje to neizrecivo u ljudskoj svesti. Jel to znači da imate problem da izrazite neke emocije pa to radite na ovaj način? Ne, ja mislim da nemam problem da izrazim emocije, ali prosto za emocije koje niko od nas ne zna. Svi smo mi u nekom smislu dualna bića, jel da? Svi imamo u sebi dobro i loše i to loše, ako ne spoznamo, ne možemo ni da napredujemo. Jel da? To je ta životinska priroda u nama. Jel da? Jel vas nekada iznenadi kada nastane vaša slika, da upravo to kada nešto izađe iz vas, da prosto ne možete da verujete otkud sada? Da, i dešava se da je prvo tumačenje potpuno na jedan način i posle par godina da shvatim da je u stvari taj smisao mnogo širi. Jednostavno, to su neke borbe, jel da, u nama samima. I ja volim da kažem, estetika je jako bitna za likovnu umetnost, možda i najbitnija, jer to čini likovnu umetnost, uopšte bilo koju umetnost, uzvišenom. Ali ta estetika opet može da bude, da predstavlja različita osjećanja, ne samo toplo i lepo osjećanje, nego upravo i neka doza jeze. Ja volim da kažem, da pokušam da napravim neki koktel koji je u stvari prikazuje moju poetiku unutrašnju. I sad koliko se ta poetika, koliko se ljudi u njoj nađu, toliko je uspešno. E sad, ono što možemo da primetimo na ovim slikama jesu sove, vukovi, slepi miševi, pauci i zove se izložba Samo skrovište. Da li to znači da je to neki skriveni svet za sva ta bića? Jeste, to je upravo taj skriveni svet u kome, čini mi se, u današnje vreme svi imamo više potrebu da pobegnemo, da se sklonimo od nas samih, jer civilizacija očigledno ne ide u nekom pravom smeru, neke stvari se ne planiraju, kako će naši potomci živjeti, kako mi danas utičemo na prirodu. Tako da ja imam prosto nekad potrebu da se sklonim od te civilizacije, barem kroz tu moju umetnost. Ne živim u prirodi, nažalost, ali pokušavam da nadomestim na taj način. Da li to znači kada posmatramo vaše slike da prosto možemo da se sklonimo od sadašnjice i da malo odemo u maštu? Čini mi se da je i to negde point. Pa to mi je cilj. Vrlo malo ima elemenata na mojim slikama koje je ljudska ruka napravila ili uopšte malo ima elemenata gde se pojavljuje čovek. Uglavnom su to je nepatvorena priroda, onakva kakva je u tom svom originalnom stanju.
i ti elementi koje dodajem, recimo volim da dodajem ljuljašku, nisam u početku znao zašto, možda mi je Sad Maja neki Živanović... Sad mi neki psiholog rekao da to ima veze sa detinjstvom. Pa možda, ali Maja Živanović recimo mi otkrila, ona je inače pisala tekst za katalog, da je to u stvari veza ovog i onog sveta, jel da, jer ljuljaška je negdje između, ona lebdi. Tako da svašta možemo da iskopamo iz naše prirode i mislim da treba istraživati sebe na taj način. Naravno. Interesuje me, pošto je izložba otvorena, kakve su prve impresije ljudi koji su ih videli? Da li ste već razgovarali sa nekim? Upravo sam dobio baš komentare koje očekujem. Inače, kragujevačka publika je divna. To veče meni bilo priređeno, bukvalno, ja sam se samo pojavio na izložbu i čekalo me iznenađenje, jer to je politika galerije Artium. I ja sam lepo došao odmoran u Kragujevac, upoznao puno ljudi koje ranije nisam imao priliku da vidim, s obzirom da sam uglavnom izlagao u Beogradu. I kažem, to je toliko sve savršeno bilo. I utisci, i nastup muzički koji je pratio izložbu, komentari. Zaista jedna od lepših izložbi koje sam imao. Do kada je izložba otvorena u Kragujevcu i koji su planovi dalje? Da li neki drugi grad će možda da vidi skrovište? Da, izložba je otvorena do 15. marta. A inače, u Beogradu je izložba sa istim slikama, maltene istim slikama, ali pod drugim nazivom, bila u galeriji Ulus u oktobru, gde isto na potpuno drugačiji način, jel da beogradska publika je imala priliku da vidi tu izložbu. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i nadam se da će što više ljudi imati priliku da vidi ovu sjajnu izložbu Skrovište. Hvala vam mnogo. Hvala.